la cunoști, usmărțat de amor am poci, lažni svijete la cunoști. E, profesor. E, samo da ti kažem, sad sva štampa, svi ovi naši glumci koji su u stvari policijski doušnici, ne znam, Bjelogrlić, ovio, svi sada žale sirotog Žarka Lauševića, niko ne žali te dve žrtve, to je neverovatno. Mislim, naši obožavaju te, kako bih rekao, neke zločince koji su u stvari paćenici. I tu se vidi da je suština, to je potpuno u pravu Cija koja smatra da je suština našeg naroda nije rusofilstvo, nego ljubav prema KGB-u, prema ideji Dostojevskog KGB-a. Jer znaš, on je recimo u zapisima iz Mrtvog doma, on je pričao da oni, pošto to je logor u Sibiru i onda tu nema nikakvih ograda, nema ti gde da ideš, tu je tu 1000 km tajge. I onda su neki logoraši pobegnu u šumu i tu žive i onda tamo prave najstrašnije zločine. Međutim, narod, ti seljaci su ih zvali nesrećnici, paćenici. E, i tačno se vidi da je odnos našeg naroda prema ovom nesretnom Žarku Lušiću, jeste to tragična ličnost. Ali prvo, zašto tolika pompa, zašto toliko žaljenje? Pa ko je žalio onog malog dečka pijanistu iz Ribnikara, ili o njemu napisan esej, ili data slika, ili neko čuo tu njegovu muziku koja se... Ne, to sve nema veze. Nego ove, znaš, pa oni, na primjer, još uvek je u narodnom predanju živi Čaruga, to su hajduci, pa onda Giška, koji isto čovek kriminalac, onda Arkan, pa svi su oni živi ljudi. Tako da i ova ima taj status, međutim, ja da kažem, pazi ovako, očigledno je da je čovek služba, na primjer, Ivica Dačić, kad je bio u Americi, on je pasoš, on je bio ministar tada unutrašnjih poslova, on je nosio pasoš, znači putovao iz Njujorka tamo do države gde je bio Žarko Lušević da mu odnese pasoš. A čekaj, kom ubici dvostruko ministar policije nosi pasoš na noge u stranoj zemlji? To, mislim, znači nisi došao ni do ambasade, nego ti ministar daje pasoš. Mislim, to je potpuno ludilo. Šta se tu vidi? Vidi se da je u stvari to službeno ubistvo. E, i nemojte raditi za službe, jer vidite šta službe rade sa ljudima. To je urađeno sa Žarkom. Očigledno on zapadna služba koja je ubio nekad bar ruska čoveka, zato ga je Milo Đukanović kao ruski agent neprestano jurio i tako dalje. Eto, to je najobičniji obračun službi, a cela stvar je, mislim, stvarno sa stanovišta onih koji na ovaj način, recimo Vučelić, prva strana Novosti, pre toga prva strana Novosti Vulin, koji je dao ostavku. Čekaj bre, jeste engleska služba, ali dajte malo umerite se po boku. Mislim, treba drugačiji ceo pristup toj stvari. Tako da stavi ti naslov domaća Cija ožalila Žarka, nećeš pogrešiti. Strašno. Evo Ovo je, ga. znaš šta je ovo? Ovo je ruski medved ljudožder, ali vidiš kako je maskiran. Čini se da je mali slatki meca obučen ovde u mali triko. E, to je to. Njega jaše Putin. Ne. A? Ne, on jaše Medvedeva. Medvedeve, lom protiv Putina. E, dobro, profesor, ajde. Ajde. Dobro jutro ovde, dobar dan tu, laku noć, Pa Evropo. da. Laku noć, u smrt sad ja moram poć, lažni svijete, laku noć. Znaš šta je to? To je Papagen i Papagena, to je Mozart, to je njegov libreto. U Lažni smrt svet, sad ja mlad je moram umro. poć, lažni svijete, laku noć. Pa to je, to ti je čarobna frula. Čarobna frula je Sarastro. Znaš ko je Sarastro? To je onaj bandit, šef masonske bande. A Boga mi je Mozarta koštala ta čarobna frula dosta. Koštala ga, ja? A Poštovaka, recite mi, kako nije? profesore, za te masone, kakvi su to tajni kodovi, kako se masoni prepoznaju u društvu? Pa pitaš nekog da li je mason, on kaže da nije, znači da jeste, jer oni ne smeju da priznaju, znaš.
Ne, ali svuda se hvale da su masoni. Evo i ovde u Torontu imam jednog prijatelja koji kaže kako stanem, oni znaju, on se zeza, dobro, ali jel postoje neki kodovi? Jel ima neki, oni nose prsten ili šta ja znam? Pa zavisi, recimo, ne, Sionski priorat, to je prsten. Znaš kako, Sionski priorat na prvom svom stepenu, on ima sastanke, svi se znaju ovo ono. Na ovaj drugom stepenu, oni se ne sastaju, nego nose prstenje, pa ih sam, u stvari, Sveti Duh Sionskog priorata, on ih sastavlja. Pa recimo ti dođeš na železničku stanicu, staneš u red za kartu i vidiš čoveka sa prstenom, e, znaš da je to to. E, onda s njim porazgovaraš šta treba i duhovno se uzdižeš dok čekaš u redu za voz. To je jedno. A drugi, onda treći stepen Sionskog priorata, oni nemaju ništa međusobno. Oni uopšte ne komuniciraju, nego preko astrala. Znači, ti dobiješ direktno ideju. Znači, nemaju nikakav oblik povezanosti koji bi bio u, ne znam, pisma, elektronika, sastanci, prijateljstva, ništa od toga. To ti je to. A ovi što svi kažu da su masoni, to je nažalost tačno, jer je masonska organizacija postala profana u stvari. To su uveli Amerikanci. Ti dođeš, platiš lepo članarinu i ti si onda mason. E sad, šta je odlika masonstva? To što imaš poslovne veze i imaš, da kažem, taj moralni sud. Znači, ne smeš da lažeš svog masona do sebe. Ne bi trebalo, mada to se često dešava. Ali ona spiritualna masonerija, u smislu otkrivanja tajni velikog Neimara svih svetova i uzdizanja duhovnog na pojedinim stepenima na osnovu između ostalog i geometrijskih objekata, znači šta je trougao, šta je krug, šta je centar kruga, tačka i tako da to su... Ko što Vučić drži ruke, to nije znak da je... Ne znam na što... Gotov si, ovo nije trebalo sad da pokažem, ali šta možeš? Nešto te ponelo. Ne mogu da verujem. E, ali ima jedan tip undercover journalist ili novinar ušao je u masonsku ložu i sad na Twitteru i sa kamerom je ušao tajno i on se zove Kyle i na X-u ili Twitteru bivšem svakog dana pokazuje kratke snimke tih ceremonija, čak da li i ubistava tamo i tih verovanja masona u toj masonskoj loži negde u centralnoj Americi. Tako da, mislim, zove se Kyle Undercover, tako da mogu ljudi da... Pa da ti kažem, te masonske lože, to su kamerna pozorišta, u stvari sa publikom koja je uključena, to je takozvani prelazak rampe u modernom pozorištu. Znači, ti imaš publiku koja je uključena u predstavu. Eto, to je to. To je jedan oblik moderne umetnosti. To su rituali masonskih loža. Šta? Oblik moderne umetnosti koja je umrla. A umrla je umetnost. Recite mi za tu Nikola Tesla, to je masovna masonska loža. Jel možete... Pa ima oko... Ima, pa što da ne bi, nije tu, ne, tu nema, pazi, masoni nisu tajna organizacija, nego je to društvo sa tajnom. Kao što svaki čovjek ima tajnu i pred sobom, razumeš? Šta je tajna? Šta je tajna tog društva, profesore? Pa ne zna se, pa jel ti znaš tajnu svoju? Ne bi bila, razumeš, tajna. Pa ne bi bila tajna. Ti recimo, kao biće, ne znaš tajnu svog postanka. Pa da. To je suština stvari. Znači, masoni priznaju da ne znaju i pokušavaju da saznaju. Tome je u stvari uzdizanje po stepenima, znači ti se i kao biće razvijaš u smislu višeg stepena saznanja sebe u univerzumu. To je suština. Pri čemu veliki Neimar svih svetova je nesaznatljiv, kao što je nesaznatljiv Allah, kao što je nesaznatljiva Bog Otac u hrišćanstvu,
kao što je nesaznatljivo šta će da uradi Krišna ili Šiva ili Brahma u nekom trenutku. Sve to može da se opisuje kao dejstvo na materijalni svet. Znači ja mogu da imam neku vrstu iskustva toga šta se dešava, ali ne samo da ne mogu da imam konačno objašnjenje, jer bi onda objasnio postojanje sveta. A to naravno ne može da se objasni, jer je transcendentalno znanje, znači prelazi granicu ljudskog razuma i uma. Ne možemo to saznati, jer mi sami postojimo. Znači, postojanjem znamo, ali ne jezički, ne naučno, ne logički, to ne može. I prema tome masoni u stvari su jedna društveno-politička organizacija višeg tipa. Nisu ova lokal politika, nego su svetska univerzalna politika razvoja čovečanstva sa masonskim kodeksom koji bi svako potpisao ovog sekunda, da treba da su svi ljudi braća i sestre, da treba svi da se poštuju, da jedni drugima pomažu. Ne razlikuje se to mnogo od onoga što Isus propovedao kao hrišćansko ponašanje hrišćana, ali znamo svi na koji način se to izigrava u svim oblicima organizacije, pa bilo da je u pitanju hrišćanska crkva, bilo da je u pitanju judaizam ili rabinska organizacija, bilo da su u pitanju hinduisti. Ali jedini koji se zaista drže učenja, najviše svojih, to su i tako se ponašaju u životu, isključivo to su budisti. Budisti koji ne tvrde da su vera, oni su u stvari filozofija. Kod njih nemate pojam Boga tvorca u budizmu. Nemate ni pojam Boga tvorca u taoizmu, ali taoizam je amoralan, a budizam nije amoralan. To je strahovita razlika. Zato su i budisti u Kini, njih oko 400 miliona tamo izdvojeni. I odatle je budizam prešao i u Japan, i kao zen budizam, kao borilačka veština. Ali je stvar u tome što u taoizmu, kaže, tao je prirodni put. Znači, ti treba da proširiš svoju svest do prihvatanja apsolutno svih mogućih događaja u univerzumu onakvima kakvi jesu. To znači i zlih događaja. Znači, ubijanje, recimo. E, to ne može da prihvati budista, zato što oni su, imaju jednu filozofsku, u stvari, definiciju dobra, a to je dobro kao odsustvo bilo kakve delatnosti. To je meditacija, to je kontemplacija. Znači, ja ne radim ništa i apsolutno sam dobar prema svetu. Ako svet nešto radi meni, neka ide automatski odgovor, ali bez moje individualne svesti, ja sam iznad bilo kakvih događaja u fizičkom svetu, znači je individualnu svest podređujem univerzalnoj svesti, a ona je pasivna. Ona nema nikakvu aktivnost i prema tome predstavlja emanaciju apsolutne dobrote Boga. I to je, recimo, u islamu to je svest, to je čista svest. Znači svest koja ne određuje događaje. To je ona koja ne vrši izbor. To je, sad ja govorim o sufizmu, govorim o mističnom islamu, ne ovom islamu koji Allah radi i dobro i zlo, pa šta se kome zalomi kao u smislu kismeta. Ili dođu džini pa pomažu, ima i ovi drugi koji neki su dobri, neki zli. Znači ne to, nego govorim u stvari u smislu nauče, duhovnosti i filozofije. Tu su budisti i tibetanska knjiga mrtvi koja je u stvari fizika posmrtnog stanja. To je jednako priča. Či direktno može da se prevede u naše iskustvo smrti, presmrti i posmrtno iskustvo posle smrti. Ili ako hoćete u iskustvo prerođenja koje je identično kao iskustvo posle smrti. Zašto? Pa zato što prerođenja smo umrli u prethodnoj reinkarnaciji. Pa je to u stvari samo proces prekidanja smrti životom ili obrnuto, kako hoćete. To je taj lanac reinkarnacija. Znači ja apsolutno preporučujem svima da shvate i da se rukovode budističkim načinom odnosa prema svetu. On je ne samo filozofski, on je religijski, nego filozofski. I nego je u stvari i duboko fizički naučan u smislu da je fizika, je li, ontološka nauka o suštini sveta. E, to je nešto što ja mislim da će nauka susreti vrlo brzo na svom putu i zato u Indiji mi sada pripremamo konferenciju o energiji,
O čemu? Energetska svetska konferencija, premijer Modi, on, Vivekananda, Tesla, susret spiritualnosti i nauke. I normalno, tu će Tesla najzad zauzeti svoju svetsku ulogu u Indiji, pošto u Srbiji nije mogao da dobije ni elektroinženjera u muzeju da čita patente, a kamoli da se nešto drugo uradi. Tako da ovde, mi smo tako smo se zeznuli sa Teslom. To je bio u stvari naš, kako bih rekao, naš avatar koji je mogao da izvede Srbiju. Znači, to je signal raspada Srbije, jel? A recite mi, da, profesore, to je simptom da smo pukli. Pukli smo. Pukli ko zvečke. Ko to što ste pokazali. Pukli, pukli. Ali ne, profesore, da ne budem više u liku duhovit, da vas pitam. Ma smej se, ve. Da li su Vučić, Siniša Mali i ta, da kažem, vrhuška elita sadašnja, da li su oni masoni? Šta vi mislite? Pa šta će oni u masoneriji? Oni imaju pare, to im je bitno. Masonerija, ona nema pare, nego ima samo priču i rituali, platite te regalije ili nešto. Pa mislite da što nisu? Vam daju ili vam poklone braća ako nemate pare. Pa čekaj, pazi, to što sad mi, na primjer, u jednu sobu ukrasimo masonskim simbolima, kod Šnajdera sašijemo kecelje i ove lente, to ne znači da smo mi masoni. Mislim, ja ipak razlikujem ono što je spiritualna masonerija od ove kvazi masonerije koje je čisto političkog tipa. Pa recimo ovaj, kako naš čuveni masona Tahir Kasanović, čuveni kao on je ovo, on je ono, on zna Kissinger. Pa, tečan sam, bio kad ljubav, je bio mladinac, on se zabavljao sa čerkom. On kad je bio mladinac, on se zabavljao sa čerkom Slobodana Miloševića. Pa znači, njegova veza je CIA, nikakva masonerija. A što on glumi masona, to je njegov problem, razumeš? Psihološki, a i da bi se sakrio. Da nema tu, mislim, kad govorim o masonima, ja govorim o spiritualnim ljudima koji se zaista bave strukturom sveta, na jedan ozbiljan način. Bilo preko umetnosti, bilo preko filozofije, bilo preko nauke, ali na ozbiljan način. A kad govorimo o našim masonima, njih ima 20 i kusur loža, ja govorim o policiji, govorim o doušnicima političke policije koji su iz masonskih loža tu postavljeni da kontrolišu stranke. To nema veze nikakve sa masonerijom, to čak nije u redu ni koristiti taj naziv, zato što, mislim, u istoriji čovečanstva su veliki, zaista veliki umovi bili masoni. A što kod nas ne da nije slučaj, nego ovo što se kod nas dešava, ovo je skandalozno. Mi smo uspeli da uprljamo čega god smo se dotakli i da srušimo austrijskog cara i turskog sultana, smo, razumeš, derogirali, i ruskog cara smo ocrnili komunističkom revolucijom u Jugoslaviji. Nema što nismo uprljali, uključujući i svoj identitet. A su Srbi postojali pre 13. veka. Da? Znači, do 13. veka, do Svetog Save, nema Srba, to ne postoji uopšte. E onda su se nešto osvestili kao da su Srbi. Mislim, vam pameti, znači nemamo identitet, nemamo nikakvu svoju stratešku liniju podrške talentovanim ljudima, ljudima koji imaju viši duh, znači da sledimo neki društveni razvoj na čijem čelu su oni koji nas mogu uključiti u piramidu svetske moći. A postoji ta piramida, nema nikakve sumnje. Samo što ta piramida za naše pojmove, i stalno se o tome priča, ja govorim o Lučiću, govorim o Nestoroviću, govorim o svim, u stvari, da kažem, političkim policajcima, to je sve deo političke policije, oni u stvari, govoreći o dubokoj državi, oni jednu najgoru srpsku osobinu, u stvari, a da nisu toga ni svesni, izražavaju, a to je vera u bogatstvo i novac. Čist materializam. Duboka država, to su finansijeri. Za nas
su tajni planovi i moćnici, oni koji imaju brda para. To je takva jedna glupost, to je tako suštinski netačno u stvari, da ja prosto sa tim ljudima zato ovde to i gušte nemam šta da razgovaram. Ja onda vidim da su u pitanju crvi, mravi, gliste, bogati ljudi nižeg karaktera, nižeg mentalnog stanja. Govori recimo ovoj sedmorici mi. Pazi, KGB je prebacio centralni Zagreb u Beograd. I u jednom Nestorovići svi oni se zalažu za izbore, za ovo, za ono. A znate zašto? Zato što je dogovoreno, znači u kontakt grupi, to je ova grupa gde je Tony Blair poverenik, u stvari, ajde da kažem, te duboke države, mada, pa jeste u suštini i to. Znači, naređenje je da Beograd preuzmu ruski agenti. Znači, zato je KGB sad prešao ovde i tu sad ozbiljno počinje da se radi. A to su ovi nesretnici, Đilas pre svega, on je engleski, ovaj ruski agent, pa onda ovaj, ali američko odelenje. Bio englesko odelenje, Đilas je zavrbovan kao kada je bio student prorektor. Kada je sa rektorom Rajkom Vračarom, zaboravljenim, išao kod Miloševića, to je bilo na televiziji, da im traži ostavku. Pa Milošević šeta i kaže, ne mogu ja da vam dam ostavku, izvinite vi to, mene je narod izabrao i tako ta priča. Zašto to kažem? U tom trenutku on je došao tamo kod Miloševića, govorim dakle o Đilasu, kao ruski agent engleskog odelenja. Međutim, prebačen je sada na američko odelenje, jer je englesko odelenje preuzeo Ljepojević. Ljepojević koji je, mislim, inteligentni, nije čovek novca, nego je čovek zavere. Čovek koji ima šta da kaže, kako bi se to reklo. I to je naša situacija. Znači, ovde u stvari Rusi preuzimaju taj beogradski. Zašto? I zbog budžeta, a i zbog toga što će ovde biti centri agentura. A onda moraju da imaju taj deo. A i odatle se i nekom privredom rukovodi. A NATO će ovih drugih, druge ove četiri zone Srbije da pokriju gde nema. NATO, recimo, ne znam, Zaječar, na primjer, Francuska ili cijela istočna Srbija, Francuska interesna sfera, na primjer, Vranje, Leskovac, to je američka, onda, na primjer, Kruševac, to je engleska, ili, recimo, Vojvodina, isto Francuska, to se sve zna. E, Beograd, to su Rusi tražili za sebe, kaže, tu mi moramo da imamo naše ljude i nakon 70 godina, konačno, najzad, to je ovako da kažem, digli smo se na viši stepen. Jer do sad je bila KGB bio u Zagrebu i bio u Bugarskoj, pa ovde uopšte, ovde su samo najniži dolazili da daju neke instrukcije i to. Međutim, sad smo malo dignuti na gore, ali to znači da gubimo državu. Jer dogovor je da Srbija ne postoji i da se ovaj narod raseli. To je dogovor koji je potpisan u stvari na Malteškom memorandumu. Kad je uzeto Kosovo, kad je Gorbačov dao Kosovo. Ovde ljudi ne znaju ništa. Ja, da me angažuju na političkim naukama jedno dva semestra, ne treba više da objasnim o čemu se radi. Jer slušam profesor univerziteta, onog Čupića, pazi, Čupić koji je bio, kaže, on je bio u komisiji toj, kako se, za korupciju. A čekaj, gde ti u jednom totalno logorskom režimu, gde smo mi u stvari živimo u logorskoj ludnici jednoj, da ti ideš u komisiju za korupciju, pa znači ili da si glup, ili da ideš radi plate, nema drugog razloga. Neću da kažem i pokvaren. Eto, to su naši profesori univerziteta političkih nauka. Kaki bre političkih nauka? Oni P od politike ne znaju šta znači. P od politike. I tako dalje. Tako da sve se zna na ovom opštem planu sad jako. Ono što sam pogađao loto, ali evo jedna takođe lepa prognoza, između 23 i 24,32%. To će pobediti odnosno opozicija na republičkom nivou. Tako da SNS ima dvotrećinsku većinu jer treba da preuzme kompletnu krivicu za Kosovo, a ne može ako nisu u većini tek. Razumeš? Znači, mora da se napravi afera, da se kaže Kosovo je potpisano i tako dalje i onda će Vučić ide na sud. To je, pazi, tu se sad dolazi Stoltenberg u ponedeljak. Stoltenberg koji je odrastao u Beogradu.
On ide sad po Novom Zapadnom Balkanu da podeli instrukcije, pošto ide vrlo jedan ozbiljan period. Ide sada napad na naših na Kosovo, mislim naših. Pazi, Radojičić, to ljudi treba da znaju, on radi za američku vojno-obaveštajnu službu, on je iznad Vučića. Vučić je ono engleski, ovaj engleski agent američko odelenje, to su ovi operativci javni, a Radojičić je ozbiljan. I on sad, pošto je NATO i na Kosovu, NATO i u Srbiji, onda će sada da prave jednu veliku akciju na severu Kosova da bi bilo opravdanje da NATO konačno ovaj potpuno preuzme Srbiju, odnosno da okupira javno, jer da podeli te zone. Je to ovo što Zelenski kaže, da će Rusi da izazovu rat na Balkanu? Pa da, pa to je to. Pa Rusima samo treba Beograd, ovo ti uzmi, i onako ostaju Kinezi. Jer, gde je kineski predsjednik? Pa u Americi, pa šta ti to govori? Znači, borski rudnik ostaje i pod NATO, je li tako? Kineski, sve ostaje. Ali Ruse to ne zanima, oni idu na ove više stepene uprave. Da zoveš, njih zanima ezoterija, to njih interesuje. A ta ezoterija, to su službe. U ovom trenutku u Srbiji radi oko 5000 stranih agenata, oko 50 službi. Znaš, i sad normalno da Rusi hoće tu da, pa ne mogu sad da puste ove druge, a da njihova centrala bude da se dovikuju ovaj, preko Save i Dunava. Ne može to, nego mora da imaju centar ovde i to se sada i desilo. To se u stvari obavilo, pri čemu je zamenjen, to je vrlo interesantno, koji je bio još od kralja Aleksandra, to je ovaj kontrolni centar koji je vršila crkva ruska na Tašmajdanu, ta porodica Tarasijev i tako dalje, to je sada zamenjeno. Sad je kontrolni centar ovaj KGB-a, onaj koji se preklapa sa ruskom vojnom obaveštajnom službom. Znači nije ova čista civilna ohrana, nego deo vojne. A zašto? Pa zato što mora da se rešavaju stvari na kompletnom Balkanu u rusku korist, a to znači da ujedinjeno Kosovo i Albanija dođu potpuno pod Ruse. Pa to je ovaj, kako se zove, nesretni Albin Kurti. Albin Kurti je marksista, leninista. A kako je ruska, pitam ja vas, kako je ruska ta pravoslavna carska imperialna priča, kako je zamenjena? Pa zamenjena je socijalističkom, komunističkom, proleterskom, koja je, znači, pa proletera ima tu u celom svetu, ima ih u Africi, je li tako? Pa gde smo mi šad? Pa evo sad Prigožin u Africi radi, čovjek nikad bolje nije radio. Ovaj, a Kinezi su naravno napravili preko cele Afrike ovaj put, tako da su komunikacije već urađene. I to vam je to. Mislim, Rusi uzimaju sada Balkan definitivno, s tim što Srbiju hoće da naprave kao eksteritorijalnu zonu. Znači, ta srpska ideja, srednjovekovna, kosovska, nacionalna, to smeta svima. Najviše smeta imperialnoj ideji o azijske svetske vlade, gde Rusi vode glavnu reč. To najviše njima smeta. Razumeš? Da, profesore, i tako da, pojavila se sada vesti tu u srpskim alternativnim medijima da se i Kanada i Amerika raspadaju. Raspada se Srbija, raspada se i Severna Amerika. Sad ne znam koliko je to tačno, sve se ovaj uzdrmao se kavez, ali recite mi, ko se više raspada, oni ili mi? To jest mi ili vi? Evo ovako, oni se raspadaju, a mi nestajemo. Isto. Ovde je 100.000 stanovnika manje. Znači, za 50 godina nema stanovništva na Balkanu koje će se zvati srpsko. Ne, prosto nema. Razumeš, jer mi smo nebeski narodi, mi sad idemo gore na nebo, tu ćemo da napravimo Beograd kao nebeski Jerusalim, ali nas neće biti ovde na ušću Save i Dunava, te teritorije će biti prepuštene strancima u potpunosti, i eto, to je u stvari plan. A Američka federacija, šta ima? Pazi, oni, ukoliko jedan narod ne pokriva jednu teritoriju, onda je nemoguće da nestane, može samo da se rastavi. Razumeš, jer ne postoji američki narod, ne postoji kanadski narod, ne postoje takvi narodi, prema tome oni će da se dezintegrišu. Ali srpski narod postoji i on zato mora da nestane.
Ne može da se dezintegriše. Pričali smo to, ali za Kanadu, recimo, interesantan podatak, to sam već rekao par puta, sad je izašla statistika da se 21% Kanađana koji su došli početkom 90-ih vraća uglavnom u svoje zemlje odakle potiču i da je vlada odmah donela, kako se zove, uredbu da se primi više, znači da se primi više, sad su doneli da 2024. 485.000 imigranata da dođe, a 2026. 500.000, znači i da to ostane broj koji će svake godine će 500.000 novih ljudi doći u Kanadu. A vidi, mi ulazimo u civilizaciju koju odlikuje nova priroda, komunikacija po vremenu, ne po prostoru. Potpuno je svejedno više ko je gde. Da li su Afrikanci u Africi ili u Kanadi. Potpuno svejedno. Važno je s kim je on na vezi mobilnim telefonom, jer to je ta sinhronizacija na bazi trenutne komunikacije u sadašnjost. Razumeš? Evo, ti si u Kanadi, ja sam u Beogradu. Mi pričamo ko da sedimo u sobi. O tome se... češće nego kad smo u Beogradu. Pa naravno. Pa da, tu si tu kao, pa ćeš, pa sigurno. I vidiš da je što. Prema tome, ti u stvari te narode možeš da ispreseljavaš kako god hoćeš, a da ničim ti ne narušiš informaciono-tehnološko jedinstvo čovečanske globalne civilizacije. To je suština. Jer završene su civilizacije zasnovane na prostoru, na pojmu prostora. Potpuno svejedno sada gde se ko nalazi. Ti možda budeš na Novom Zelandu, možeš u Kini, možeš gde hoćeš, ili u Kanadi, kao i ja, a mi imamo tu komunikaciju koja je etarskog tipa. Znači, civilizacije zasnovane na pojmu prostora i na tome da uopšte mozak naš razmišlja u kategoriji prostora, zamenjene su civilizacijom koja razmišlja i počinje sve više to da shvata i uzdiže svest u tom pravcu širje civilizacijom zasnovanom na vreme. Eto, to je problem. Tako da to što će neki doći tamo, neki otići vamo, to više nema nikakve veze i zato i nema tog nekog naročitog otpora. Evo, ovaj video si ceo na Gornjem Karabahu, su preselili ko dobar dan. Tako će sad i Kosovsku Mitrovicu da usele ovam. Zašto? Zato da se naprave etničke države pre ukidanja države i državnih suvereniteta uopšte na planeti Zemlji kao jednog preživelog, to stalno ističan, oblika organizacije ljudi na Zemlji. Kakve države, ambasadori, neki konzuli, vize neke, to sve nepotreba rad. Sve višak, suvišna delatnost. To će sve da se obriše, prijatelju moj, i naravno zavladaće u rudnicima, u fabrikama, na poljima, radit će roboti. Ja ne znam zašto je to loše. Pa valjda onaj rudar što silazi 300 metara u rudnik, što mu gori metan ispred nosa, razumeš, i eksplodira, valjda i on želi da ga zameni robot. Ali to naši neki humanisti koji su kao protiv transhumanizma, znaš, pa sede na državnim platama i glasaju za vlast celoga života i onda oni su nekakvi etički moralizatori, ljudi koji etički alarmeri, alarmiraju etičke probleme. U stvari, ja bi sve njih, sve te koji govore protiv transhumanizma, sve u rudnik da rade dva dana, sve pet dana da rade u kineskim fabrikama, pa da vidimo da li će biti i dalje protiv transhumanizma, jao, hvala ti Bože. A da bi se pripremili za taj period, predlažem da im se svima uzne mašina za veš i da im se uzme špore, znači da lože vatru kad kuvaju supu, onda da sami peru veš, da se pripreme jeli, za ukidanje te civilizacije robota. Ajde, beži, takva laž, jedno i lice merstvo biti protiv nove tehnologije, pa to stvarno skandal. Čisti skandal. Moram da vas pitam sada aktuelno, evo,
Air Srbija je postigla veliki uspeh, osamostalila se od ovih Arapa, Etihada. Pre je bio veliki uspeh da se spoje sa Etihadom, a sada da se, da se osamostale, to je da kažu da su stotine miliona para uloženo u Air Srbiju od strane države, to će da vraćaju naši potomci tamo koji budu živeli u toj pet zona, kako kažete, zemlji. A vidi, kako ti možeš da kradeš budžet, a da to bude odobreno javno i da svi kažu pa jeste mora? Tako što ćeš svoju kompaniju da prodaš nekom drugom i da uzmeš tu razliku. Eto to. Tako je, kako je prodat Borski rudnik. Mislim, pa nemoj mi reći da ti je džabe, pa kako to? Kako je dat ovaj NIS, naftna industrija Srbije? Sve su to ogromne, pa Forbes je rekao da postoji 33.000 milionera u Srbiji, od toga 30 i nešto milijardera. A odakle su te pare? Nemoj mi reći da je on imao privatnu firmu pa sklonio milijardu. Pa de, to ne može niko da uradi. Apsolutno, ne postoji ta privreda ovde takve vrste gde ti možeš toliko da uzmeš. Bez sve da kradeš sam sebe, nema govora. Znači, moraš da kradeš ne samo državu, nego ta država mora da bude pod tvojom jurisdikcijom, da može da se zaduži u inostranstvu pa da kradeš taj zaduženi novac, jer ga nema dovoljno ako se ne zadužuješ. I to se radi već 20 i više godina apsolutno strogo, tako da je ukradeno nekih 70-80 milijardi. I između ostalih, jedan veliki deo para je uzeti preko Etihada. A sada je Etihad, pošto ima bolju investiciju nego da ovde popravlja naše dotrajale avione i piste na kojima su rupe, oni su rekli ok, evo vama ovoliko para da vi nama iz budžeta isplatite 16% po našoj ceni, vama dobro, nama dobro, narod oštećen, vraća će to ko zna koje generacije. Sve vreme je to samo u pitanju pljačka. Nema tu nikakve poslovne logike. To ko misli da naša privreda po bilo kojoj poslovnoj, profitnoj i racionalnoj logici funkcioniše, on je budala. On znači ne razume stvarnost. Profesore, znači sve što se dešava u Srbiji je u stvari isisavanje novca iz budžeta. Isključivo. I estradi, i ovamo, i onamo, i u toj, nazovi, privredi. Znači, sve je to pljačka budžeta. Da. To je jedina ideja domaćih vlastodržaca, jeste da se obogate, a jedina ideja gazda jeste da se oni ne obogate 100%, nego da s njima se to podeli, jer ipak i ovi operativci, oni obezbeđuju, mislim, glasanje, oni obezbeđuju i to da taj narod nešto privređuje, i dovoljno je da narod postoji da bi na osnovu toga mogli da se zadužujemo. Ne mora ni da privređuje, nije bitno. Samo da postoji. E, i to je sada, međutim, na kraju balade, jer je manje više sve dato, sve je prodato. Srpska, ako mi imamo dug od, ne znam, 80 milijardi evra, onda nije to ništa srpsko. Etihad je srpska kompanija. Kako može Vučić da se izvuče iz svega toga? Kako može Vučić? Evo, sad ima neka, vi ste mi poslali ta podzemna vest da Đoković iduće godine prestaje sa tenisom, krajem iduće godine, i da će da se kvalifikuje, da će da bude predsednik Srbije. Sad, to je priča koju ste vi pominjali već dve godine, da je to dobro, posle ste malo promenili, retarirali, kako se kaže. Ali, da li je to u stvari, da li je to Vučićev izlaz iz ove bezizlazne situacije? Pod navodnicima izlaz. Kad sam ja to predložio, to je bilo dobro.
ali sada nije dobro, jer to predlaže Vučić, pošto je on zabrljao do kraja, da to prebaci na čoveka u trenutku kad je narod toliko umoran da ne bi pošli ni za njim. Tako da sad, razumeš, energija koja bi mogla da se iskoristi, znači da recimo da on dođe, na primjer Đoković za predsjednika ovaj države, mogao bi da se on i grupa ljudi oko njega kapitališe na pozitivnoj energiji naroda koji bi imao neko poverenje. Međutim, ako ga Vučić predloži, to poverenje bit će iz jednog i za drugog nula. Zato ja sad odustajem od tog predloga, bez obzira što on može i da se ostvari, ali mislim da neće. Znaš zašto mislim da neće? Evo koji je razlog. U udžbenicima istorije i udžbenicima za srednje škole više ne piše Republika Srbija, nego samo Srbija. Znači, u sljedećem će pisati Kraljevina Srbija. To je posljednja, razumeš? Kada država jedna odumire i odumire narod, onda je, treba biti dovoljno elegantan i preći u stvari u dekadentnu fazu. Kaže, pa ne odumire u stvari Republika, nego odumire Kraljevina. To je tako simpatično. I tolike kraljevine su kao i Kraljevina Maja, Jacteka i tako dalje. Uvek su odumirale ove kraljevine. Jer Rimska republika, stari Rim, oni nisu odumrli, nego su pretvorili državu u crkvu i dobili milijardu vernika. O, pa nikad jači nisu bili nego sad. Mislim, govorimo o starim Rimljanima. I to je nešto drugo. A kod nas, pošto nestaje narod, razumeš, ostaće kralj i nekoliko podanika i to je to u narodu koji neće biti srpski za 50 godina. Prema tome, ovdje ide ona druga, ja sam mislio da bude interim predsjednik, znači da bude između u stvari Republike i Kraljevine, pa da se to obavi na jedan način na koji bi mogao narod da živne, da mu se elan vital, ta životna volja ulije i tako dalje, ali ti su svi termini propušteni. Prema tome, to sa sve više nema veze i ovdje se prave agenture, Srbija postaje plen u stvari okolnih država i NATO pakta, jeli? A ruski plen u smislu pljačke i politike, a NATO će jednostavno da se naplati ovo. Pa neće nabe da drži Srbiju, da drži vojsku. To mora sve kao što ne drži nabe ni vojsku na Kosovu, ni u Turskoj, ni sve. Ni u Grčkoj, sve se to indirektno naplaćuje. Negde direktno, negde indirektno. Ali ovdje, sad, u ovom trenutku, u stvari, ulazimo u fazu totalnog kvislinštva, odnosno Vučić je već postao Nedić, u stvari. On već ima iste ingerencije kao što ih imao Nedić. Ali će imati još i manje, a završit će kao i Nedić na sudu. Nedića su bacili kroz prozor do duše, ali ovoga neće. Zato što treba da pokrije ruski potpis za Kosovo. I onda mora da se brani sam jer je odličan student pravnog fakulteta. To će biti cirkus. Jako smo blizu svega toga. Jer sad, posle ovog incidenta koji se sprema na severu Kosova, posle ovog glasanja da Rusi uzimaju Beograd, posle NATO okupacije Srbije, a to će biti za nekoliko meseci sve završeno vrlo brzo, onda će biti taj spektakularno suđenje narodnom veleizdajniku, a bit će raspisana crvena poternica za Anom Brnabić, koja će kao Hrvatica dobiti azil u Hrvatskoj, ali mi to nećemo priznati. Tako smo raspisali crvenu poternicu i za Miro Marković. Pa kad je Mićunović bio u Moskvi, kaže da uruče crvenu poternicu njoj, da gde ona stanuje. Oni su zvanično rekli da oni nemaju podatke gde ona stanuje, a umrla u bolnici KGB-a. Pa cirkus jedan. Mislim, šta je sa Srbima moguće raditi? Ni sa jednim narodom. Čak i Moldavija ima neke ljude koje nešto kažu, a videli smo i Zelenski da je obavešten. Jer je rekao, kaže, sad će rat na Balkanu, pa zna Zelenski. Ali je lepo što je obavestio, eto, to, da kažem, ipak je glumac, umetnik, nije on neki zlikovac. Dobro, profesor, ajde na kraju da mi ispričate priču
Grešni Miloje. Grešni Miloje je čovek koji će da se kandiduje za predsednika Srbije. Tako ste mi rekli. Evo, potpisuje se za ima, njega. Ima kompletnu, znači, za ostavštinu Artemija, znači, kompletnu dokumentaciju. Pa šta sve znamo o tome, da. Šta da kažemo? Jel možemo sve da kažemo? Izvolite. Ja se nadam da se sretnem sa Grešnim Milom ovih dana u Beogradu. Inače, on je privrednik, mislim, nije čovek bez novca, zna da radi sa novcem i on je jedan od, apsolutno, u stvari ne jedan od, nego ja mislim čak najveći privatni donator Srpske pravoslavne crkve. To treba imati u vidu. Veliki donator. I vladika Artemije ima u njega bezgranično poverenje i ostavio mu je na čuvanje. Naravno, on to ne drži kući da mogu da mu uzmu, nego je to iskopirao i sklonio. Znači, ostavio mu je u stvari crkvenu arhivu. Crkvena arhiva ne samo sa Kosova, nego još od Justina Popovića, čiji Artem je bio učenik. Znači, jedna ozbiljna arhiva i on je spreman da govori o tome u javnosti, jer kao što smo rekli da je Porfirije već stečajni upravnik crkve koja se pretvara u jednu najobičniju firmu i u stvari u jednu poltronsko korupcionašku komediografsku grupu. To više nisu, to nije Sveti Sino, to je grupa komedijanata i korupcionaša. I on je spreman da govori o tome otvoreno, jer Artemije je bio zaista protiv toga. Artemije je bio protiv prodaje Kosova koju je obavila naša crkva. Tu je suština stvari. To mora da izađe sada na videlo. Artemije je bio, to takođe treba znati, engleski. Pazite, ne postoje kod nas nezavisni, toga nemamo. Nije ni Artemije bio nezavisan, nego je bio engleski. Međutim, što si u tome što u Birminghamu mi imamo jednu vrlo jaku, nije to samo crkva Svetog Save, nego i ovaj Peđa Isus, Peđa Ristić, arhitekta, on je pravio i taj parohijski dom kod crkve Svetog Save, za koji je dobio nagradu princa Charlesa, sadašnjeg kralja. Znači, imamo mi bigotne, znači totalne vernike, Engleze, koji su za pravoslavnu crkvu. I onda preko njih engleska crkva i pravni sistem, jer engleska crkva, mislim, anglikanska, njen je šef, bila je kraljica, sad je kralj Charles, ali nije ona jaka u smislu vere, nego je jaka u smislu pravno-političkih poluga moći. U tom smislu. I kao takva ona jako poštuje i srpsku pravoslavnu veru. Kažem da su u Birminghamu ti u stvari koje prostiru se ispred oltara u srpskoj crkvi Englezi pravi, ne, nije to, ne radi se, i to niko njih ne može da natera, nego je to iskreno. Tako da je Artemije bio, da kažem, u vezi sa time i nije mogao kao pošten čovek. On nije mogao da pristane na ponudu Diogardija i Holbruka, jeli, da se proda Kosovo, na što je pristao, na što su druga dva ova delegata pristao. Koja, kažite? Sava Šumadijski i... Pa Sava Šumadijski, koga su likvidirali na VMA, i ovaj vladika Jovan koji je umro zagrebački, a koga je nasledio ovaj Porfirije koji kaže ja volim Hrvatsku, pa daj sva moja ljubav, kaže, ide za Zagreb i Hrvate. A Jasenovac, ja ne znam, kaže, šta je to, ne znam. Jesen, to je možda od jesen, pa možda je to Jesenovac, pa nije čuo nikad. Strašno, mislim, ova samoizdaja koja se vrši u Srbiji, ona je neverovatna, ona je nadrealistička, ona je abstraktna, ona prosto ne može da se poveže sa realnim ljudima i njihovim interesima, nego je ona biblijskog karaktera, znači transcendentalne prirode. I zato, kogod pokuša nešto dobro da uradi za Srbe, susreće se sa kontra Božijom voljom. Odjednom mu se desi nešto loše, zabrane ga, ovo, ono, ili jednostavno mora sebe da izda i da prestane da se bavi Teslom kao, eto, naš Đoković. To je to. Tako to ide. Ja, mislim, nikom ništa ne zameram, samo hoću da se zna dijagnoza. Jer filozof mora biti iskren, a govori istinu ukoliko
je ta istina data iz božanskih izvora. Ali o tome ne odlučuje filozof. Znači, o istini ne odlučuje filozof, samo o iskrenosti. A istinu vi vidite šta je, da li je to tačno, tačno ili nije. Međutim, ja sam 20 i više godina pokušavao zaista da nešto učinim za svoj narod, jer potpuno sam jasno video gde su blokade, šta je loše, a šta bi trebalo da se radi, šta je dobro, za šta ne trebaju velika sredstva, samo da se hoće. I to i prolaz je otvoren. Međutim, nisam uspeo i onda kad sam se razboleo, jer kad sam dobio ovu mjasteniju gravis usled dugotrajnog stresa, ja sam dobio pogrešan imunitet, znači dugotrajni stres i negativizam koji je sprovodilo društvo nadamno, znači to je ono što je izazvalo kod mene pojačeni imunitet, ja sam počeo da napadam onda samog sebe, onda sam shvatio ko su Srbi i da to prosto ne može. Znači da je Bog odlučio da raseli Srbe u dijasporu, da smo mi novoizabrani narod, sledeći Jevreji, jeli? Jer ovi sad završavaju, ovi sad vidite šta, oni su genocidni i dobit će atomsku bombu, kraj priče. To je taj atomski holokaust opisan u biblijskom kodu, ovamo, onamo, ta dva matematičara Mosada objavila knjigu i prorokovali ubistvo Icaka Rabina i druge stvari. Ovo je kraj te priče. I evo to se sada sve dešava. Znači, ja sam za to da Tesla bude čovek civilizacije, njegova domovina je etar, nije ni Hrvatska, još manje Srbija, niti uopšte Balkan. Etar je njegova domovina, dragi prijatelji, on je kosmički patriota jedne nove civilizacije, harmonije koju gradimo svi mi koji smo toga svesni i koji to želimo. A ja, moj doprinos će biti jedan institut za nauku o vremenu, za otkriće prave prirode vremena, od mene dosta. I to je taj deo u stvari Tesline nedostajuće teorije, pošto je njegova cela tehnologija na rezonanci. Rezonanca je sinhronicitet, znači sve radi preko vremena. I u stvari nema sile u kosmosu, nego temporalni poredak koji je neumoljiv jer ima matematičku prirodu. Pa nisu li Sumeri imali brojeve kao bogove? Zašto? Neumoljivi su. Odatle ide to da je broj neumoljiv i odatle mi imamo u našem svetom trojstvu, imamo svetog duha. To je sveti zakon, u stvari to je matematika. Sveti duh je čista matematika, ali prirodna, ne ovo što ljudi izmišljaju pa mogu da promene setove aksioma iz kojih sledi ova logička progresija, procedura i tako da. Ne to, nego pravu prirodu brojeva koji u stvari imaju direktno fizičko dejstvo. A to su brojevi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 4 računske radnje. I onda kreće u stvari ta matematika koja proizvodi stvarnost, koja u stvari gradi realnost na naše oči. E, time masoni treba da se bave. A ne koja firma radi ovako i koja partija radi onako. Ali naši masoni su, nažalost, na nivou ove političko-finansijske oligarhije, koja međutim u sledećoj fazi razvoja civilizacije neće igrati nikakvu ulogu. Šta će nam banke? Apsolutno ne treba. Ali ajde da kažemo, sad da podsjetim, mada možda nije to najlepše reći, neki će reći, jao šta ovaj Jevrejin govori, misle da sam ja Jevrejin. E, pazi ovako, kad je Hitler došao na vlast, 1933. On je dva zakona prva izglasa. Koja? Znaš koja? Prvo, da se ukida prostitucija i da se ukida pornografija. Prvi zakon, znači da se stavlja van zakona. I drugo, da se ukidaju interesi na kredite u bankama. Ovo prvo manje više, ali ajde ovo drugo. To ne sme niko da kaže. On je čoveče postavio jedno pravedno bankarstvo za koje slede još samo neke islamske banke, ne sve, ali neke slede to da ti u stvari ulaziš, da vraćaš onoliko para koliko si uzeo. I da banka ulazi, to je isto bilo kod Hitlera, da banka ulazi zajedno sa tobom kao preduzetnikom u rizik posla. Pa deli i profit, ali deli i rizik ako izgubiš. E, toga nema u modernom bankarstvu. Ti daješ kao depozit 2-3 puta veću vrednost nego što ti on da kredit. Tako da te opljačka načisto i ako dobiješ i ako ne dobiješ. Ako dobiješ, vraćaš kamatu, a ako ne dobiješ, on ti uzme kuću. Pa ti sad vidi. Razumeš šta se tu dešava? Prema tome, nemojte vi Hitler sve negativno, polako.
Dobro, profesore, je li ima nešto pozitivno danas da kaže? Evo sad sam rekao, ukidanje kamata u bankama, kud ste pozitivni? Odlično, mada je nemoguće u ovom, kako se Slušaj, da. Dobro, ovaj drugi zakon, tu bi bilo i drugih mišljenja, ovo za pornografiju i to, to. To bi bile velike I borbe. Tako da, tu bi bila velika rasprava, ovo prvo, boga mi, samo bi bili bedni bankari protiv toga. To je to. Što se tiče pozitivnog, što bih mogao da kažem, to je ovako. Prvo, ja se sjajno jutro osjećam. Probudio sam se izvanredno, sanjao sam neke divne zvukove i lepe snove, kao da sam plovio kroz svetove koje sam moj mozak želi da vidi, ali koje kad otvorim oči ne vidim, nego samo kad zaspim, onim unutrašnjim očima kojim gledam u snu. Eto. Tako da sam vrlo dobre volje. I najvažnije u stvari za čoveka kako se on osjeća, šta je okolo manje više. Šta vam je to? Je li to neki predznak? To je predznak da ćemo dobiti institut Teslina, ali u Indiji, naravno, u Indiji gde su ti svetovi, sve su šarene boje, imamo Bollywood. A šta je Bollywood? Bollywood je veći producent od Hollywooda nekoliko stotina puta, jer oni jedno vreme nisu montirali filmove, nego kako snimi, tako sve pusti. Pa su satima trajali filmovi i onda čovek dođe tu, pa ide, pa kući kruča, pa se vrati da dalje gleda film. To je bilo fantastično. Sad to nije, sad je svuda makaze su prodrle zbog ubrzanja vremena. Nemaju ljudi više toliko vremena. Ali verujte vi meni, da pazi, već je Indija preuzela ovaj Britansko carstvo, a Boga mi sada će preuzeti celokupnu svetsku civilizaciju zato što su shvatili da je sprega Vivekanande i Tesle, spiritualnosti i nauke, najjača poluga moći na planeti. Prema tome, gospodo, tu sad naravno Rusi će da ubace tu ove svoje naučnike koji priznaju etar, koji rade potpuno drugačiju tehnologiju od zapadne. Zato su oni u vojnoj tehnologiji daleko iznad zapada. Mogu da blokiraju sve zapadne od raketa do ovih brodova, da im ugase elektroniku, ovo ono, ne, ništa tu. Zapad je što se tiče vojne tehnologije puko, on je inferioran. Ali, hoću da kažem da Indusi iznad vojne tehnologije stoji duh. A, duh ne možeš da gađaš raketom, prvo ne znaš ni gde je. O tome se radi. Tako da mogu vam reći da ovaj ja sam izuzetno optimističan, jer vidim sada znake da će da se civilizacija naučne duhovnosti javi, i to pre svega u Aziji. Dakle, Azija kao najveći, najjači kontinent koji ima najvišu duhovnost, ne možemo govoriti o duhovnosti u Rimu, kad je Vatikanka, to uopšte nije više crkva, to je jedna banka najobičnija, i to mafijaška, što najgore, znači, sa političkim operativcima. E, ali u Indiji još uvek ima prave, čiste duhovnosti i ta duhovnost je prihvatila Teslu kao deo velikog belog bratstva. To su Mahatme, učitelji čovečanstva. Tesla postaje sad uz Vivekanandu kao jednog ljudskog inkarnata. On postaje sad učitelj čovečanstva i to će iduće godine biti objavljeno. Ja sad govorim malo unapred, ali znam već sve kako idu pripreme i šta se dešava. Iduće godine to će biti jasno. I takođe i moja teorija vremena, večne sadašnjosti i svesti kao ontološkog kontinuiteta. To sad ja prevodim u stvari ezoteriju na jezik fizike. Biće takođe prihvaćena kao osnova nove temporalne tehnologije. Tehnologije koja će preko vremena biti u stanju da stvara materiju, da radi šta god hoćete. Eto, da putuje kroz paralelne svetove. Eto to. Tako to ide. Eto, to je to najpozitivnije što imam da kažem. Zaista, pozitivnije od toga je samo da zaćutim. Dobro, profesore.
ima ovaj ima nekoliko ljudi, to je desetak ljudi se prijavilo za članstvo na našem kanalu. Znači nije to nije nikakav novac. Vi ste bili protiv bilo kakvog naplaćivanja bilo čega, ste rekli da bi onda energiju kanala snizili. Ali evo, ja nisam nikome tražio nikakav novac, nikakvo učešće u ovome, ali su ljudi sami počeli da te male svote novca uplaćuju. I onda sam napravio membership da je ovaj prva ta od 2,5 dolara kanadskih volim Velju, pa sve do obožavam Velju, Velja je Bog. Tako da, ne kakvi divni, pametni ljudi, kako lepo to zvuči. Ne znam kako se danas osjećate, da li je to ovaj božanski osjećaj, ali teo sam da predložim... Energia. Teo sam da predložim da članovima ovaj poklanjamo ove PDF knjige i da onda sa njima kao neki književni klub, da kažem book club, pravimo diskusije o tim knjigama. Recimo kao ovu zadnju što smo pričali o knezu Mihajlu, da ovaj, kogod je znači member, kogod je član, sad ne znam kako da kažem, kogod je član ovog kanala dobije na poklon neku knjigu i da onda ovaj, onda napravimo neki razgovor sa članovima o toj knjizi. Eto, da li je vama super, to... Super, hoću, sve mi je jasno, sve što imamo poklanjamo, a ljudi neka daju što žele i na taj način bit ćemo pravi hrišćani, ne ko ovi što se izdaju za hrišćane. Znači, moći će da originalni, pričaju pravi. Znači, članovi će moći da pričaju sa vama na tim sesijama gde se priča o tim knjigama koje budete poklanjali. Sigur, da najavimo prvu knjigu, ovaj, kako se zove, Vojnik ne može da ubije, ili kako se zove, kako je tačno naziv? Pa nije to, to je pripovetka mala, to može, pa ako hoće o tome da priča. To je ova rumunska ciganka koja objašnjava kako Debela. Je dvojnik sredio ovoga... Pa Mihajla Obrenovića, kneza. Ma mislim, to je cirkut. Pa Helena Blavatski, ona je bila high intelligent, visoko inteligentna. Znaš, govorim high intelligent jer je pisala na engleskom direktno. Da, a posle je to ova žena Reriha, Helena Šaplošnjihova, Kutuzova Rerih, ona je to prevodila na ruski. A ova je samo radila sa zapadom i na kraju napravila tu ezoterijski centar teozofski u vojsci američkoj i od 19. veka Rusi vladaju Amerikom, a od početka revolucije oktobarske Rusi iz Amerike vladaju Rusijom. To je tako napravljeno. Eto, ali dobro, to je važno, važno da ljudi razumeju. Eto. Dobro, eto, ovo je poziv. Znači. To je bitno. Profesore, hvala vam, danas ste isti. Poziv svima i evo, za sve koji vole Velju, Velja voli njih. Nije ono, volim ja vas, Velja ja voli njih. Ja moram, grozno, moram imam distancu u odnosu na subjekt. Pazi, slušaj, misli, ne ometaj. Hvala, profesor. A prati, ne mora da pratiš, dobro. Slušaj, pazi, prati, misli, ne ometaj. Važi, a gde sve najbolje. Vidimo se prekstra. Vidimo se. Čekaj da vidim da li umem da isključim. A, kad bi ti... Pa da. E, profesor. E, samo da ti kažem, sad sva štampa, svi ovi naši glumci koji su u stvari policijski doušnici, ne znam, Bjelogrlić, ovio, svi sada žale sirotog Žarka Lauševića, a niko ne žali te dve žrtve. To je neverovatno. Mislim, naši obožavaju te, kako bih rekao, neke zločince koji su u stvari